Još jedan. Okej, okay. Pitanje za Anu. Dečko te kao gotivi, a dva puta zove Anitu i čeka je u ekonomskom. U ekonomskom? Eto, nešto novo. Pa dobro, eto. Ne zanima me. Što? Nemam komentar. Zovite psihijatra. To je to? Da. Dobro. Ne mogu nekog da teram. Pitanje za Milicu. Ne zanima me. Milice, kada si izlazila iz radija, podmuklo si se smela jer znaš da si rekla bravo. Zašto, Milice, lažeš kada gledao ti sve? Ali ja sam rekla da sam rekla bravo i obrazložila sam zašto sam rekla bravo. Prvo si negirala. Na početku večeri sam rekla kada mi je stiglo pitanje, tako da si verovatno slušala. Rekla sam, apsolutno... Rekla sam šta je bravo. Bravo je to zato što te odbija, podumklo ti se smeje na tvoje provokacije i sinoć sam rekla bravo za njega što ti je i pijan odbio. Ljudi, ajde, nemoj, ajde da ne banalizujemo pitanja i da im damo težinu koja im pripada. Milice, prvo si negirala da si rekla bravo ne, i da sam rekla nije za pivo, to sam spomenula i na početku večeri. Večera si priznala. Da, za pivo sam, danas sam bila u radiju pozvana zbog piva, objasnila sam to, večera sam objasnila takođe i za bravo i za pivo, tako da apsolutno mislim da je to nebitno. Glavni akteri su njih dvoje, šta su sporedni ljudi u tom trenutku radili, ja mislim da je to totalno nebitno, ali pošto je toliko bitno, ja sam obrazložila i to je to. Hvala. Ja potegao to bravo, nije ona jedina za bravo. Milica je rekla bravo što je polio. Problem je li je dečku kog je ona i dalje zaljubljena izabrao Maju. I naravno da ona jedva čeka da se Maji nešto desi ili nešto da bude ponižena. Kaže, aha, da se, naravno da se boji. I razumem i nju što tako reaguje. Jer ima kompleks od Maje. Dobro, da se likuje polivanje pivom. Pa ne, šta god, ona ima kompleks jer je ona ponižena indirektno, jer je Maja ušla u vezu sa Markom, a ona se zaljubila u Marka, kao što vidimo i dalje zaljubljena u njega. Naravno, Maja skinula joj frajera. Naravno će da ima, da postoji netrpeljivost. Logično. Da si izvere, vrati. Još jedna stvar. Nije kriv ko je vidio, ko je uradio. Ajde, čujemo Jelenu Golubović. Aha, da. Jelena! Molim! Ajde da čujemo tvoj komentar na ovo. Moramo! Moramo, želimo. Ne moramo, nego želimo. Gledaoci. Pa ja sam pričala sa Majom, sa Bilom. Mi smo tako slatko pričali dok ja nisam otišla u izolaciju. Svako jutro, tako bila. Mislim da je veća energija između Bilala i Maje, između Ane i Bilala, trunku energije nisam osetila. Moje mišljenje je... Oni se simpatišu, slatki su i u razgovoru, i u peckanju, i u... Stvarno, oni su, bez obzira da li negirali, da li ozvaničili, oni ne moraju. Prosto, sami po sebi, prvo je bila puna energije. Maja, ja sam se čak danas našalila, ja sve imam da kažem. Maja je rekla da ima 30 godina. Ja mislim da je bilo mnogo zreliji i kad ga uporedim sa komentarima od Miljanovim, koji ima 43 i bilo koji ima 23, oni su tu negdje u ovom realitiju. Da li Miljan namerno hoće sebe tako u komentarima da se predstavi kao klinac, a bilo li je stvarno zreliji za svoje godine? Tako smo se našalili. Maja je rekao da ima 30 godina, bilo bi to preko Maja. Da ima 30 godina, boga bi mi ti i ja bile rivalke. Hvala ti, Jelena. Pitanje za Maju. Pa jebo je pisao. E, ovo je interesantno. Kaže, sviđa...